Pozdrav svima, ljudi, ja sam Igi Player i dobrodošli nazad u Stick Deep. Vidite ovu zgradu ispred nas? Tako je, dame i gospodu, u današnjoj epizodi ima da opljačkamo banku, jer u prošloj epizodi sam opljačkao kuću, tako da mislim da sam spreman za veliku ligu, za prvu ligu. Ili ti imam ovdje čuvara, to nije nikako dobro. Moramo da vidimo koliko nam novca treba, pre nego što smo s paničom i krenemo da bežimo na sve strane. 500.000 dolara. Okej, okej, ja volim izazov. Inače, kao što rekoh, imamo čuvara ovdje, moramo da ga šarmiramo. Dobar dan, pozorniče, kako ste danas? Oh, koliko vam je samo velika ta puška. Kako imate lepi plave okice. Bitch. U redu, ima da poradi malo na svoj flair, ali dobro, to je dovoljno za sad. Inače, da vidimo šta nas ovdje čeka. Pretpostavljam da ćemo da moramo da idemo iza, ali da vidimo šta se dešava u banci. Moramo da skeniramo, inače, ja sam najbolji tamo špiju na tržištu. Pored James Bonda. Tako je, prvo ide James Bond, pa idem ja. Pa onda ide Tom Cruise, inače imamo ovdje ovu gospođu. To je Ana Maria. Ona voli tu samo da sedi. Nema pare da podigne, ali dolazi tu da sedi da vidi šta se dešava. Ovdje imamo red i niko ne voli red, gospodine. Niko ne voli red. U redu, da imamo šta svi imamo. Imamo monitor. Imamo cash. Money. Money. Kako da dođemo do njega? Inače, dobar dan, gospodine. U redu, imamo 3 civila. 4 civila. 5 civila. Imamo 5 civila, dobro. Imamo jednog čuvara tamo ispred. Idemo da vidimo šta ima iza. Sigurno ima neki prolaz. Op, imamo merdevine. To je dobro. Imamo neki ulaz od iza. O. Ćao, gospodine pozorniče, jao, kako samo imate lepe cipele, kako su samo crne. I vi imate jako lepe plave oči. Ej, to je najbolje što umem da flertujem sa policajcima, znate? Znate, nije kao da imam prilike svaki dan to da radim i da vežbam. Inače, ovdje imamo neka vrata. Ovdje imamo neka vrata, da vidimo što ovdje imamo. Ovdje nemamo... Ovdje imamo pištolj! Imamo nešto ovdje da se povuca, ali imamo pištolj! Oh yeah, baby! Oh! Oh, tako je, inače, moramo da zatvorimo vrata kao da se ništa nije desilo. Ima da otidemo od ozgo. Nadam se da ima neki prolaz. Sada kada vidite i ovdje ima neki policajac, nema policajac, ništa. Pretpostavljam da je otvoreno. Da možemo da prođemo. Oh yeah, možemo. Imamo password. Zašto uvek ima password? Da li je ovo safe ovdje? To je najverovatnije safe. U redu. Oh, miri, ah, bitch! Ovo je veoma brzo krenulo južno. U redu, krećemo ponovo, sad znamo šta nas čeka. O, pozorniče, kako ste samo lepi, shut the fuck up. Idem da uzmem pušku, ili ti pištolj. Šta god to bilo, dođi vamo, gospodine policajčiće. U redu, evo ga, pištolj je ovde. U redu, idemo iza. A, vidio me, bitch. O, ja sam profesionalni špijun. U, kako ste samo čudno nišani. On ima pušku isto. O, te, a, a. Ide. Nišari ga, spremi se da nas odbrani, Šigi! Peh! Ja, znate šta, drugari, imam plan. Imam plan koji sam isplanirao. Idemo, raš! Brrrr, ej! Ovo je pljačka, bič! Tako je, svi na zemlju dole! Nema da se odopirete, jer ima sve da vas ubijem! Oh, dobro. Oh, evo, Imam novi plan! Ovaj plan je mnogo bolji od prethodnog. I ne znam šta je ovo, pretpostavljam da ovo nešto radi. Tako da ću samo da ga upalim. Ali moj novi plan glasi ovako. Ima sve da vas ubijem! To nije krenulo baš onako kako sam zamislio. Drugari, imam novi plan. Samo da zatvorimo vrata jer želimo da nas policajac sluša. Ovaj plan glasi ovako. Da li me slušate? Slušajte sad dobro. Ovaj plan je mnogo bolji od prethodnog. Ima da uđemo u banku i da ukrademo cash. Ovaj plan sam nazvao nema šanse da ne uspe. Ali pre toga, bitch, headshot, u redu. Jedan je gotov. Zašto nemamo help ili tako nešto? Repetiraj pušku, ide jedan. Bitch, tako je. Oh! Da li možemo da stavimo kutiju na njegovu glavu? Neće da mu stane na glavu, dao sam sve od sebe. Inače, zašto nemam pištolj ili tako nešto? Kako da pljačkam banku bez pištolj? Ah! Bitch! Ana Maria, ti si krivo sigurno za nešto. Ali ovaj put smo uzeli explosives. Šta možemo da uradimo sa explosives? Nemam pojma, sada ćemo da vidimo. Postavi eksploziv. Fire in the hole! Rush! Money! Totalno je vredelo! Planim se da sad neki od vas tamo počinju da sumnjaju, da misle da neću nikad uspjem da opljačkam ovo, ali varate se vi! Vi znate da sam ja uporan čovjek! Ali me čudi zašto bežim preko ti, joj, vidiš da sam ljud sad! Čudi me zašto sada nemam pištolj! Da li možemo ovdje da se popremo? O, možemo, sad ovdje skočimo!
Ne, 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 skoči ovamo. Ej, čao! Ej, Marko! To sam ja, tvoj najbolji drug! Zašto se pravi da mene čuješ, tu sam? Zašto neće da se družiš više sa mnom? Da li se sjećaš u vrtiću kada smo slagali kockice zajedno? To je bio najbolji trenutak u mom životu! Pogledajte ga, pravi se da mene čuje, sramota! Sramota, kažem vam! Inače, dobro, sada sam ovde i ne možemo ništa da uradimo sem što možemo da vidimo pandura. Možda ako uzmemo dole pušku pa se popremo pa ga ubijemo! To zvuči kao plan i onda možemo njega od ozgo da ubijemo! Da li imamo pušku sad? I puška je tu! Ovaj put! Tu! U redu, ima ovo da isključimo, ne znam šta je to, ali ima da ga isključimo! Idemo uz desnu stranu, popremo se gore! Popremo se gore! Pa onda dođemo ovde, pa padnemo ovde! Tako sam i mislio! U redu, ovo je dole sad! Samo da izađe! Bitch! Ovo nam ide! Ej, svi na zemlju dole, nemojte da se pomerati ili ima da vas ubijem! Tako je, ovo je pljačka! Imate svira, budete miri, u redu, moramo da sačuvamo malu municiju. U stvari ne moramo, ima da uzmemo njegovu pušku. Repetiramo, dakle ima da dođe sljedeći. Još jedan pandur je ostao samo. I on najvjerojatno ima da dođe dozdo. Bič! U redu, ništa ne radimo, mora da dođe ovde. Jer ovo, o, u redu, ide. Ide. Bič! A, jes, ubio sam ga! Jes! Money! Dokumenta, tako je, o, ima sve da bude super. Ko si pre sad pa ti? Pokušao je da pobegne. Tako je, ovo je bio pokušaj bjegstva. Morali smo to da sprečimo, dajte mi te kompjutere, te tastature. I u motherfuckers, da, pomerio se! Oh, dobro, nije se pomerio, samo sam se uspaničio malo. Šta imamo ovde, a gdje je direktor? Šta je ovo ovde? Beži knjigo tamo! Šifre! Šta će mi šifre kada imamo eksploziv? Imamo da uzmemo kompjuter. Šta imamo još da uzmemo? Sliku! Da siđemo dole, da uzmemo keš. Op, imamo neke ljude tu. A! A, dobro, učinilo mi se da ste pomerio, drugari, sve u redu. A! Dobro, vidite, glava mu ste pomerila. Evo, još se pomera! Ubi ga! Utupi ga! Pucaj! Oh! Nemojte da se mrdate, nima se raz, pobijem! Bitch! Mislio si da ne mogu da te nanišarim odavde. Tako je, prevario si se, ja sam... drugi James Bond! Onaj koji je ispod James Bonda, Ana Marija, ti ima da ostane živa. Čak ako imam dovoljno cash, ima ostatak da ostavim za tebe. Ima da živimo totalno lep život, baby. Ima da otidemo na Hawaii da kupimo kuću. Ima koktel neki da naručim. Iako ne volim koktel ili tako nešto. Imao si pušku ovde. Tvoje je bolje od moje, ima da je uzmem. Imamo monitore. Plant explosives. Sada nemam explosives, ali imam ovde šifre. Prva šifra je Bond. Koja slučajnost, dobro, imamo Bond, Lies, Cars, Bag, Dog. U redu, ima da krenemo. Bank, Cash, Kram, Book. Jao, nemam pojma ni ja šta ću da pokušam. Imamo jedan pokušaj, šifre je Cash ili Cars. E sad, 50-50, ima da pokušamo sa Cash, zato što ima smisla K-A-S-H. Ne mogu više da uđem. Šifre Cars. Cars. Šifre Cars. Zašto nisam uspio da uđem, ja sam razočarenje. Šta će moja mama da pomisli? Nisam uzeo dovoljno novca. I sad moram ponovo sve da uradim. Jako sam tužan. Da li ima eksploziv ovde? Imamo eksploziv i sve je u redu, drugari. Yes. Yes, imam Boga. Bitch, plant explosives. A, beži. Skloni se, ne želimo da budemo tu kad se eksplozija desi! Brzo! Aaaa, dobro, sve je u redu! Eksplozija je gotova! Oh! Kes! Pičo, mani! 400, 400, 500, 20, ovo ima da uzmemo milijone! Ima da budemo bogati, Hawaii stižem! Spremite tamo nešto za mene! Koktel! I hoću onaj kišabran! U moju čašu! Tako je, vidio sam u filmovima da izgleda jako cool i to hoću! Open. Ima sve da uzmem, op, imam ovde nešto. Opa, imamo satove, a široko gospodo moja. Aha, sada ćete da vidite, ima sve to da vam uzmem. Imamo 1.260.000 dolara. Inače imam ovde 1, 2, 3, 4, 5 zlatne poluge. To ima da ostavim za Ana Mariju. Tako je, Ana Marija je bila totalno cool. Ta od celo ovo vreme bila je totalno razumljiva. Ana Marija, e, gore imaš 5 zlatne poluge.
pametro ih potrosi, bitch. Vidimo se na Havaje. Pauk. Pauk. Bio je veliki drugari, veliki pauk.